Dobrodošli na kanal Darko Patić. Ovo je i posljednji zadatak koji bih ja uradio za lekciju Ohmov zakon za cijelo strujno kolo. I u smislu da nema potrebe više dalje objašnjavati. E sad, što se tiče ovog zadatka, mnogi učenici su me pitali baš vezano za ovakav i slične zadatke kako se oni rešavaju. Ja ću pokušati da objasnim kako se rešavaju ovakve vrste zadataka. Zadatak kaže: akumulator daje kroz kolo sa spoljašnjim otporom R1 jednako je 9,9 ohma, struju jačine I1 jednako 0,2 ampera. Ako se umjesto otpora R1 stavi otpor R2, koji je 4,9 ohma, akumulator će davati struju I2 jednako 0,4 ampera. Treba odrediti unutrašnji otpor akumulatora i njegovu elektromotornu silu. Prvo da izdvojimo šta su nam dali u zadatku. Znači, imamo R1. R1 je 9,9 ohma. Zatim imamo I1, to je 0,2 ampera. I2 je 0,4 ampera. Imamo otpor R2, to je 4,9 ohma. Znači, odrediti unutrašnji otpor akumulatora, malo R, i njegovu elektromotornu silu. Šta je bitno kod ovog zadatka? Bitno je prvo, pošto imamo R1 i R2, te dve otpornosti se menjaju. Što znači da, prvo ću napisati jednako epsilon kroz R. Osnovnu formulu za izračunavanje struje u lekciji Ohmov zakon za cijelo strujno kolo. E sad ovako. Mi znamo da je u stvari, pošto nam traži elektromotornu silu, znamo da je epsilon jednako I puta R plus I puta R. Odnosno, to bi zamenio, pošto imamo R1 i R2, odnosno imamo I1 i I2, ajmo da vidimo kako bi to glasilo. Znači, epsilon jednako I1 puta R1 plus I1 puta R. Znači, ovo je za struju 1 i otpor 1. Sada, druga formula, silno jednako, sada za I2 i R2. I2 puta R2 plus I2 puta R. Sada šta znamo? Znamo da je epsilon jednako epsilon, znači to je ista vrednost i isto epsilon, jedno jedino koje postoji. E sada mi to menjamo. Umjesto jedno epsilon pišemo ovo, umjesto ovo drugo pišemo ovo i izjednačujemo ove dve formule. I1 puta R1 plus I1 puta R da je jednako I2 puta R2 plus I2 puta R. E sad, izvlačimo ispred zagrade I1, pa će biti I1 puta otvorena zagrada R1 plus R. I ovdje izvlačimo ispred zagrade I2 puta, u zagradi imamo R2 plus R. Pošto mi imamo
i koliko je i1, koliko je r1, koliko je i2, koliko je r2, ja bih to sada zamenio. Ne bih vadio r da nađem koliko je r, nego mi je lakše da odmah samo zamenim u ovoj formuli, da zamenim vrednosti i da izračunam r. Znači to je 0,2 ampera puta r1 je 9,9 ohma plus r, da je jednako i2 mi je 0,4 ampera puta 4,9 plus r. Oslobađamo se zagrade tako što množimo ovako, znači 0,2 puta ovo, 0,2 i 0,4 puta ovaj i 0,4 puta r. I odatle, kada to sve izmnožimo, dobijamo da je minus 0,2r jednako minus 0,02. Kada njega podelim sa ovim brojem, dobijam da je r jednako 0,1 ohm. Znači, ovde je množenje, delim ovo sa ovim i dobijam 0,1 ohm. Dalje, traži se elektromotorna sila. Elektromotorna sila, mogu da uzmem bilo koju formulu, ovu ili ovu, ja ću uzeti ovde gde su i1 i r1. Pa je elektromotorna sila jednako i1 puta r1 plus i1 puta r. Zamenjujemo odmah vrednosti, 0,2 ampera puta 9,9 ohma plus 0,2 ampera puta 0,1 ohm. Prvo se ovo pomnoži, pa se stavi plus, pa se ovo pomnoži. Kada se to sve izračuna, dobija se da je elektromotorna sila 2 volta. Znači, elektromotorna sila jednako 2 volta. Ovde sam gore zaboravio samo da stavim da je ovo 4,9 ohma za R2. Eto, da ispravimo i to. Ja se nadam da sam uspeo da pomognem malo, da razjasnim ovaj zadatak, kako bi ovo trebalo da se uradi. I to je to što se tiče lekcije za Ohmov zakon za celo strujno kolo. U narednim klipovima ćemo se bazirati na nove lekcije, na Kirchhoffova pravila i nadalje šta bude išlo u toku ovaj lekcije jačina električne struje. Do sledećeg klipa, pozdrav!